Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednom gibanicom, malo neobičnom, zašto neobičnom? Zato što ćemo je pocepati, znači listove ćemo, ove gotove kore ćemo pocepati. Jednostavno, samo ćete ih pokidati. Mislim da sam nešto pravila, verujte da više odem na internet, dok ovo sad cepam, da ispričam, odem na internet, da tražim neku ideju, da tražim neki naslov, jer više sam, što kaže, iscrpala snagu i znanje i ne mogu da se setim. Puno toga može da se napravi, svega i svačega, samo treba čovjek da se seti. I odem tako i tražim i kažem, jao, vidi ovo što je dobro, čoveče, šta je ovo, kad ja ono bakina kuhinja. Kad opet tako naletim na neku pitu, na neki kolaž, bakina kuhinja. Internet je pun bakinih kuhinja, odnosno bakinih recepata, tako da, znači ovo ćemo sve ovako fino pocepati. Da li smo to pravili, nismo, ali čini mi se da jesmo. Ja sam to mnogo puta pravila, ali za mene i za Dejku, naročito kad su kore pocepane, dobijete u paketu ovako ovaj pocepani kora. Možete ih poseći, a možete ih i ovako pokidati, ja više to volim da pokidam, ne znam zašto. Znači potrebno su vam kore oko pola kilograma, ovdje ima nešto manje od pola kilograma kora, zato što mi je pleh manji. Treba vam je 200 grama sira i 3 jaja, 2-3 jaja sad koliko želite da stavite. Potreban je jedan jogurt. Napominjem da ovakvu gibanicu pocijepanu možete napraviti čisto od jogurta. Znači, ne mora, kupite lijepo 3 pakovanja ovakvoga. I ja sam toliko puta pravila, nemam sir i napravim to čisto sa jogurtom. Zatim u to ćete ubaciti i prašak za pecivo. Da vidim šta još ide, ulje. Aha, i ide i 50 mililitra ulja. Prašak za pecivo. Kore, znači sve smo to rekli. Idemo sad primakniti kameru i sve ovo spojiti s ovom korama i jednostavno ispeći. Renu uključite na 200 stepeni i to ćemo peći nekde oko 30 minuta. Držite se i danas sa vašom bakom, jezda sam malo, ali dobro, nakljukala sam mleko, evo do sad sam ležala, pa proći će to. Nadam se doći da samo ne ostavi neke posljedice, jer ja sam jako neuporna. Idemo, keceljica, i napravimo još jednu gibanicu, malo neobično, ali lepo. Evo, znači napravili smo, to smo izmešali. I sad stavljamo ove kore unutra, pomalo. Vidjet ćemo, ako bude previše kora, ostavit ću za sljedeći put.
Evo, ipak sam rešila da stavim to u veću, pošto je baš izašlo dosta. Sad kad smo to istresli, sad ćemo to fino da rasporedimo. Renu uključujete na 200 stepeni. E, tako. Znači, ona tako ide. E, na 200 stepeni, pa ćemo je peći jedno 45 minuta. Negde na polovini ćemo je pokriti. Idemo pa se vidimo. Evo mene. Giba samo tako. Sjajna. Znači, predlog kad vam kore nisu u redu, kada su vam potrepane, onda ih još više podrpajte. Kao pocepane gaće i potopite i ispecite. Gibanica odlična, fantastična. Vidjeli ste mere. Eto, to bi bilo sve, dragi moji. Vidimo se, nadam se, ujutru. Odnosno, ne mogu ujutru, meni je prve podne dosta, pa prilično loše. Pa poslije kad popijem malo lekove, onda malo bude bolje. Eto tako, pišite vaše bake, družite se, ostavljajte komentare i naučite nešto lijepo svako jutro s ovoga kanala. Trudim se da vam svako jutro obezbedim nov recept. Čujemo se, ljubimo se. Ide baka, malo da odmori, a deka, on mi sad pomaže najveće. Dobro je, sve će proći, s Božjom pomoću. Tebi se, Bože, molim, samo nam daj zdravlja.